Ali ovaj monstrum, kako je policija mogla dođe do operativnog podatka? Kako? Nije on to pričao ni svojim prijateljima, nije nikome pričao, nije razgovarao ni sa roditeljima na tu temu, niti je pokazivao neke znake, neke akutne psihoze, ipak su to ljudi lekari koji mogu da, koji bi trebali u stvari da primete, i dođe monstrum u školu i napravi što napravi. I još posle kaže da mu je žao što nije ceo razred pobio. Tu nema greške policije, veruj. Nema. Ja mogu da pričam, da, jeste, ne, tu policija nije kriva. A moje mišljenje o kadrovskoj politici, MUP-a, kompetenciji, znanju je, neću da pričam. Da me ljudi ne bi pogrešno shvatili kakvi ljudi tamo rade, nesposobni, što se pokazalo u slučaju, na kraju krajeva, i Dijane Hrkalović. To je mnogo opasna stvar bila sa njom, to je moglo strašne posledice isto imati. Po našu službu i po naše ljude. Nego izbegnuta je katastrofa. Izbegnuta je katastrofa, kad je Hrkalovićka u pitanju. Drugo, ako mi dozvoljavaš, Pavke, da prokomentarišem ove mere koje je naša vlada usvojila... E, prvo bih te pitao za smrtnu kaznu, pa onda na mere pređi. Vidi, smrtna kazna ne rešava ove probleme. To je praksa pokazala u svetu. Eto, u Americi još postoji, u nekim njihovim državama postoji smrtna kazna, ali ne vredi. Zatvori su krcati. Sa zlikovcima takođe, koji su počinili najmonstruoznija krivična dela. Da, ima više ali, preko 10 miliona. Ma to je strašno, ma to je užas jedan. Evo i sad su neki dan, oni u Dallasu je bilo, u Teksasu, ubio je čovek 9 ljudi, isto tako, ali je policija regulisala ga. I onda narednog dana ili istog dana je čovek sa kolima uleteo u pešačku zonu i ubio 7 ljudi. Ali to njihova policija rešava, zna se kako, nema filozofije, puno metak u glavu i više nećeš nikad to uraditi. Tako da mislim da smrtna kazna ništa ne bi to uradila, jer kad čovek ima takav um poremećen, on ne osjeća taj strah tog tipa. Ne osjeća strah od posledice, od sankcije, ne osjeća. Bez obzira kakva ga sankcija očekuje. U ovom konkretu, znate šta, razumni ljudi će imati strah od te sankcije, razumni ljudi. Ljudi koji shvataju svet oko sebe, koji shvataju život, šta je život, kakve sve probleme, radosti nosi život. E ti ljudi će se truditi da ne počine neko čudo zbog čega bi dobili smrtnu kaznu.